biljke koje teže da budu velike svojim rastom, traže i prostora i bolje i brže na neki način napreduju u zemlji nego u kontejnerima. Znači u kontejnerima ih držimo do neke veličine poluproizvoda ili nekih manjih biljaka, a za ovako neku odraslu sadnicu, znači, ili još veću od toga, bi trebalo biti na otvorenom. I to nije, ne da nije zanemarljivo, nego taj deo proizvodnje mi pokušavamo naravno da zadržimo.